Poštovani gledalci, dobroveče. Dobro mi došli u još jednu emisiju Pravom u centar. Imamo i večeras interesantnu temu, imamo i interesantnog gosta i neko ko je spreman da večeras vama govori o temi i odgovori na sva vaša pitanja. Naša večerašnja tema biće pretpostavke za nesmetano vođenje krivičnog postupka. Više o našoj temi u našem uvodnom prilogu. Dobro mi došli. Mere koje se mogu preduzeti prema okrivljenom za obezbeđenje njegovog prisustva i za nesmetano vođenje krivičnog postupka jesu poziv, dovođenje, zabrana napuštanja boravišta, jemstvo i pritvor. Redosledom nabrojenih mera određena je njihova težina, pa se pritvor javlja kao najteža mera. Pritvor. Osnov, odnosno okvir za regulisanje pritvora u zakoniku o krivičnom postupku, pored ratifikovanih međunarodnih konvencija, predstavljaju pre svega odredbe člana 30 i člana 31 Ustava Republike Srbije. U navedenim članovima Ustava propisano je da sud odluku o pritvoru može doneti samo za lice za koje postoji osnovana sumnja da je učinilo krivično delo, ako je pritvaranje neophodno radi vođenja krivičnog postupka. Takođe, Ustav predviđa rok u kome pritvoreno lice mora da bude izvedeno pred sud, rok uručenja rešenja o pritvoru pritvoreniku i rok za odluku o žalbi na pritvor, pri čemu se naglašava da se trajanje pritvora svodi na najkraće neophodno vreme, te da u istrazi traje najduže 3 meseca i da ga viši sud može produžiti na još 3 meseca. Kao najteža od gore navedenih mera, pritvor podrazumeva oduzimanje slobode kretanja okrivljenom, koja sloboda je zagarantovana članom 39 Ustava Republike Srbije. Zbog toga se pritvor primenjuje onda ako se cilj ne može postići blažom merom. Ostanite uz emisiju Pravom u centar. Danas pričamo o procesnim pretpostavkama za nesmetano vođenje krivičnog postupka. Moj i vaš večerašnji gost je advokat Dalibor Katančević. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Prvi put se družimo u emisiji Pravom u centar, ali nije prvi put da govorimo o krivičnom postupku u nekom opštem smislu i koje bi to nekako bile faze kada već zalazimo u tu krivičnu pravnu materiju. Najčešće obrađujemo građansko pravo i postupke koji se kao takvi proizilaze iz njega, ali mislim da je večeras pravo vreme da nekako se pozabavimo krivičnim postupkom i šta je to sve važno što nam je potrebno da obezbedimo da bismo imali jedno nesmetano vođenje krivičnog postupka. Pre nego što krenemo na suštinu, možda biste mogli da nam napravite paralelu. Koji su to sve postupci u koje naši građani mogu da zapadnu, da tako kažem, pa da onda pređemo na našu večerašnju temu? Pa kao što ste i sami rekli, vi ste obrađivali najčešće taj građanski postupak, dakle to je sve ono u čemu građani učestvuju svojom voljom, dakle to je sve ono što je pokriveno tim takozvanim parničnim postupkom, zatim imate deo toga koji je dakle vanparnični postupak, imate izvršni postupak, upravni postupak i krivični postupak koji vas večeras ovde najviše interesuje. Krivični postupak, i sami znate, radi se o postupku u kojem se učinioci krivičnih dela gone, dakle izriče se određena vrsta odluke u sudu, da li je to su sad različite vrste odluka, to večeras nije tema, pa nećemo o tome, ali u svakom slučaju, dakle, svrha krivičnog postupka je vođenje postupka protiv učinioca krivičnih dela. Ono što čini mi se neko bitno obeležje ovakvog jednog postupka je zainteresovanost države da suzbija kriminogeno ponašanje, pa je kao takva nekako samoinicijativna u pokretanju ovakvih postupaka. Za razliku od parnica koje obično pokreće neko od stranaka zato što želi da utvrdi neko svoje pravo, ovde imamo potpuno drugačiju situaciju. Većina krivičnih dela se goni po službenoj dužnosti, pa biste mogli da nam objasnite eto razloge zašto je to tako i zašto država u toj meri interveniše u ovoj oblasti. U principu je zaštita javnog interesa. Dakle, kao što ste i sami rekli, većina krivičnih dela se goni po službenoj dužnosti, s tim što dakle postoji ona krivična dela koja se gone po privatnoj krivičnoj tužbi, gde dakle imamo privatnog tužioca. To je u principu neka paralela kao onom građanskom postupku gde građanin sam preduzima na sebe tu ulogu tužioca, gde je on, dakle, tužilac koji inicira vođenje krivičnog postupka, a za sva ova druga dela u pitanju je zaštita javnog interesa. To su dakle dela za koje se gone po službenoj dužnosti gde je javni tužilac taj koji preduzima radnje sada po ovom novom zakonu, mislim više nije ni toliko nov, kreće se dakle od predkrivičnog postupka kojim rukovodi javni tužilac, sve istragom rukovodi javni tužilac sve do podizanja optužnice i nakon toga zastupa optužnicu.
s tim što postoji i ta procesna mogućnost ako iz nekog razloga tužilac proceni da više nema mesta vođenju krivičnog postupka, može da odustane, a da oštećeni nastavi kao supsidijarni tužilac da vodi taj krivični postupak protiv izvršioca krivičnog djela, odnosno učinioca, ukoliko smatra da i dalje smatra da su njegovim radnjama stiču obeležje određenog krivičnog djela. Dakle, u svim tim slučajima u pitanju su radnje gde je jedan opšti interes da se takve radnje suzbiju, da država goni izvršioce tih protivpravnih radnji koje su zakonom predviđene kao krivično delo i da im se u tom postupku koji bi trebao da bude kontradiktoran izrekne odgovarajuća sankcija za to delo koje su izvršili. Da, čini mi se da je jedno od bitnih stavki svakako i preventivno delovanje. Samo postojanje tako ozbiljnih sankcija, čini mi se da je lišavanje slobode jedan od najvećih sankcija koje možemo trpeti kao takve u odnosu na ove koje su novčane prirode, ove mi deluju da više pogađaju učinioce ovakvih dela. I koliko je taj preventivni moment da su tako rigorozne sankcije i toliko ozbiljne, koliko je efekat preventive kada posmatrate praksu i koliko je praksa pokazala da smo mi u tom preventivnom aspektu kao društvo pokazali dovoljan nivo odgovornosti? Pa vidite, svrha svake krivične sankcije je dakle i da preventivno deluje i na samog učinioca da u buduće ne vrši krivična dela, ali i na druge da ne izvrše tako ili slično krivično delo, dakle u pitanju i specijalna i generalna prevencija. Ako mene lično pitate za moj stav koliko su te sankcije adekvatne da bi postigle tu svrhu kažnjavanja, ja imam neki svoj lični stav i mislim da to, nažalost, nije baš u toj meri postignuto ono što se htjelo postići zakonom. Često kroz praksu sam isticao, dakle, i tu su i kolege nepodeljene u stavu, čak i sudovi, i sudije, i tužilaštva, svi negde znamo mi koji se svakodnevno susrećemo s tim stvarima. Naprimjer, kada je u pitanju krivično delo nedozvoljenog držanja, stavljanja u promet opojnih droga itd. člana 246, i za neka druga krivična dela gde je zakonom ograničeno ublažavanje, dakle, da se kazna ne može ublažiti ispod zakonskog minimuma. I onda smo imali situaciju od takve izmene zakona da se za prodaju pola grama marihuane, možda čak i manje, dakle 0,30 marihuane, ne možete izreći kaznu koja je blaža od 3 godine zatvora. I onda se došlo u situaciju da jednostavno, to je možda problem društva ili tako dalje, ali zaista je veliki broj mladih koji su imali kontakta sa marihuanom, makar u srednjoj školi ili kasnije u tim nekim mladim godinama, i koji su za vreme posjedovanja marihuane ili prodaje marihuane lišeni slobode, uhapšeni, vođen je krivični postupak protiv njih. I to su, dakle, mogu slobodno da kažem, deca sa 18 ili 19 godina protiv kojih je vođen krivični postupak za prodaju pola grama marihuane. Dakle, ne postoji nikakva, ne znam, protivpravna imovinska korist koja je stečena da se neko obogatio na takav način. To su neke, da kažemo, nažalost, su zapali u te situacije. Nisu znali da odreaguju kako treba, ali u svakom slučaju nisu imali sreće da im to prođe pa su uhapšeni. Dobili su minimum, neka i minimum, to je 3 godine zatvora. Ja lično tvrdim da ta osoba koja je provela u zatvoru sa svim drugim punoletnim izvršiocima krivičnih dela za najteža krivična dela, ubistva, razbojništva, silovanje itd. 3 godine zatvora, dakle od svoje 19. do 22. godine, mislim da je potpuno kontraefekat postignut i da su takvi mladići ili devojke, kako god, dakle, takvi učinioci krivičnih dela, samo fabrikovani budući, da ne kažem, kriminalci, ali izvršioci krivičnih dela. Osobe sa sklonostima da se... Oni su, dakle, u tom nekom svom periodu razvoja, na osnovu zabrane koja je bila predviđena zakonom, dakle, zabrane ublažavanja za tako krivično delo, bili osuđeni i, mislim, apsolutno je bilo svima jasno u sudnici da je to prestroga kazna. Ali vas zakon onemogućava da mu izreknete manju i vi dečaku od 19 godina morate da izreknete kaznu zatvora u trajanju 3 godine minimalno. I dakle, kad on od 19. do 22. godine provede u zatvoru... U takvom okruženju. U takvom okruženju, dakle u periodu razvoja, ti neki modeli koje on stiče i ljudi sa kojima se sreće u tom periodu, nisam siguran da baš preventivno deluju i za njega da u budući ne vrši krivična dela, a i za, u smislu generalne prevencije, da drugi učinioci ne vrši krivična dela. Pored ove preventive ima jednu fazu koju bih ja to nazvala resocijalizacija i onaj trenutak kada istekne taj period na koji je određeno lice osuđeno na kaznu zatvora,
kako tu funkcionišemo, ne samo u tom normativnom aspektu, nego i kao društvo. Koliko smo mi kao društvo spremni da resocijalizujemo sada već bivšeg učinioca krivičnog dela i nekoga ko je proveo određeni period u zatvoru, mi kao društvo čini mi se da vrlo loše reagujemo. Jako rigidno. U većini intervjua za posao imate potvrdu da nikad, kao jedan od formalnih uslova za snimanje radnog odnosa, imate potvrdu da nikad niste krivično osuđivani. Ako ih na takav način degradiramo, derogiramo i izopštimo, kolika je realna šansa da se oni ikada vrate u normalne okolnosti, a koliko je veća šansa da će onda pritisnuti takvim egzistencionalnim problemima posegnuti za jedinim ponašanjem koje su do tada naučili. Tako je, potpuno ste u pravu. Iako to i zakon često ne dozvoljava, dakle, iako se pozivaju zaposleni da prijave poslodavce koji eto, od njih traže takvo uverenje, jednostavno gotovo je svakodnevica da se od svih kandidata za posao traži što potvrda da ranije nisu osuđivani, što potvrda da se protiv njih ne vodi krivični postupak. Čak i ova druga potvrda je kršenje prezumpcije nevinosti, jer to što se protiv vas vodi krivični postupak da, ne znači da ste vi krivi. Znači da ste nešto uradili. Tako da društvo, nažalost, nije na potrebnom nivou što se toga tiče. Ne samo društvo u tom smislu nekih egzistencijalnih potreba da se učinilac kasnije vrati na pravi put, već i sama sredina najbliža, okolina, dakle komšije, prijatelji, dotadašnji, čak i neki članovi šire porodice distanciraju se od takvih lica iz nekih svojih razloga. Da li su to opravdani ili ne, ja u to ne želim da zalazim, ali svakako da se ta svrha, odnosno sam nastup države prema i poslodavaca i celog društva prema tim licima je diskriminisajući. Svakako. Da, i sigurno ima dalekosežne posljedice. Imamo veliki broj povratnika kada je upravo u pitanju. Upravo je to onaj začarani krug o kome ste pričali. Materije. Dakle, osuđeno lice kad izađe ne može da se zaposli jer mu traže potvrdu da nije osuđivan. Nakon toga on pritisnut egzistencijalnim potrebama, on nema šta drugo da radi nego da se vrati na stare puteve slave. Da, e sad kad već govorimo o takvim vrstama ponašanja koje je potrebno sankcionisati na ovakav način, onda smo već ušli u tu zonu krivičnog postupka i onda dolazimo do tih pretpostavki koje su kao takve predodređene za nesmetano vođenje. Šta sve spada? Mi smo čuli u uvodnom prilogu da su to konkretno lišavanje slobode, zabrane napuštanja boravišta i tako dalje. Vi ćete pobrojali ste, mislim da je u prilogu jedno mera izostavljena, ali možda nisam dobro čuo. U svakom slučaju to su dakle poziv, pa dovođenje, nakon toga zabrana prilaženja sastanja komunikacije s određenim licem ili zabrana posjećivanja određenih prostorija, zatim zabrana napuštanja boravišta, jemstvo, zabrana napuštanja stana i na kraju pritvor kao najstroža mera za nesmetano vođenje krivičnog postupka i za obezbeđenje prisustva okrivljenog na glavnom pretresu. E sad, ono što ćete i vi, svakako kao, da kažemo, javnost, imali ste prilike i da vidite, svaki dan možete da vidite da iako zakon formalno određuje da se ovaj redosled koji sam sada ja nabrao mora poštovati. Da, upravo dakle, je to, ta hijerarhija. Tako je, ta hijerarhija. Dakle, sud ne bi smeo da primeni strožu meru ako nije, ako probao ista svrha da može da se postigne blažom merom. Međutim, vi ako, ne znam da li možete da dođete do te statistike, ali ako biste pokušali da istražite koliko predmeta u Srbiji pred pravosudnim organima Republike Srbije ima status pritvorskog, a koliko sa zabranom napuštanja boravišta, vidjet ćete da pritvorskih ima nekoliko hiljada ili stotina puta više. Dakle, ta mera zabrane napuštanja boravišta je zaista retka u praksi, iako je daleko blaža od pritvora. Jemstvo opet blaža, opet se mnogo manje primenjuje od pritvora. Nekako se stiče utisak da sud veoma često pribegava najstrožoj meri, a da nije prethodno bar pokušao da obezbedi to isto što je sa tim blažim merama. Tako da, dakle, smatram da je broj tih pritvorskih predmeta prevelik. Na kraju to, imali ste prilike da vidite, mislim da je to bilo posljednjih dana aktuelna tema i što se tiče štampanih medija, kolike odštete plaća država zbog neosnovnog lišenja slobode. Dakle, ako vi nekom odredite zabranu napuštanja boravišta, pa na kraju se protiv njega obustavi krivični postupak ili dobije oslobađajuću presudu, država tu nema nikakvu nadoknadu, jer je opet jeste to nekako ograničen krug kretanja
tom licu, dakle može da mu se zabrani ili da napusti boravište ili da mu se zabrani da napusti teritoriju Republike Srbije. Ali bi on morao da dokaže da je, ne znam, pretrpeo štetu zato što upravo nije... zbog toga. Tako je. A što se tiče neosnovnog lišenja slobode, dakle ako je neko proveo u pritvoru, vi ste mu time oduzeli... Da, to je stvar daleko jasnija. Tako je, oduzeli ste mu jednu od njegovih ustavom najrangiranijih zastupljenih tih ljudskih prava. Tako da, dakle, on ima pravo na naknadu. E sad, druga stvar što smo sada i tu, da kažem, daleko od Evrope, zato što su posljednjih godina znatno umanjene te naknade koje se isplaćuju licima. To je otprilike do pre nekih godinu, dve je bio i neki standard, ono, mislim, tako se bar govorilo, 100 eura po danu, odnosno neka protivrednost, dakle, 10-15 hiljada dinara. Sada je to već 3-4 do 5 hiljada dinara i smatram da to svakako nije... adekvatno. Da, ne stičem utisak da smo postigli taj kompenzatorni moment, jer mislim, sad teorijski, hipotetički, govoreći koliko košta nečija sloboda, to je potpuno teško i skoro nemoguće izraziti u novcu, ali ovaj iznos nikako nema taj kompenzatorni moment u odnosu na to da ste u krajnjoj liniji, pomenuli ste malo pre medije. Čini mi se da u našoj zemlji, pretpostavljam da je tako i u drugim zemljama, ali ajde sada se lociramo samo na nas, da su i mediji sebi dali previše slobode, baš kada su u pitanju krivični postupci. Rekli ste malo pre prezumpcija nevinosti, pa ona je kao takva ugrožena i samim medijima koji momentom kada se protiv nekog podigne optužnica, a ne daj Bože da se on liši slobode, sve novine su već napisale da je on učinio to i to. Malo njih vodi računa o preciznoj terminologiji pa da kaže postoje osnovi sumnje ili nešto slično. Odmah krećemo na tu osuđujuću varijantu, a vrlo malo propratimo kada se to završi, recimo, odbacivanjem optužnog predloga ili oslobađajućom krivičnom presudom. Evo, pominjali ste naknade za neosnovano lišenje slobode. Pa za većinu tih lica koje su kao takva za primer navedena, ja nisam čak ni videla u novinama kako su se ti krivični postupci završili. A brujale su novine i televizije o tome kada je krivični postupak pokrenut, zar ne? Malo pre ste rekli da mediji retko vode račun o terminologiji. To može biti bitno nama pravnicima i bitno je sa aspekta, eventualno ako želite da vašu zaštitu, da preko suda se zaštitite od takvog delovanja medija, gde se onda vodi računa o tome. Ali vi za običnog građana, gde u medijima dovoljno da napiše lišen slobode ili postoji osnovna sumnja. Za te ljude... Da, on bi poistovetio sa ovim. Tako je. Oni ne prave gradaciju između da li postoji osnovna sumnja, da li su osnovi sumnje, da li je neko osuđen, da li je okrivljen. Dovoljno da mediji napišu da je neko doveden u vezu sa izvršenjem nekog krivičnog dela i vi ste već etiketirani u društvu. Ali vam to ne daje za pravo da tužite medije, osim ukoliko oni zaista nisu povredili ovu prezumpciju nevinosti o kojoj smo pričali. Tako da mediji su zaista puno sebi dali za pravo, ali to je vada opet... Čine se kao jedan poseban faktor u krivičnom postupku pa svoj mediji. Pazite, čak imate... I način na koji vas oni tretiraju. Jeste, čak i pričat ćemo kasnije i osnovima za pritvor. Jedan od osnova za pritvor je dakle da, to je neka tačka 4 tamo u tom članu gde su predviđeni dakle osnovi po kojima se može odrediti pritvor, jeste pored te neke zaprećene kazne ili eventualno izrečene kazne za to krivično delo, da može da ako bi se puštanjem okrivljenog, da bi došlo do uznemirenja javnosti i tu se negde stane, ali zakon nije podrazumevao to. Zakon kaže ako dođe do takvog uznemirenja javnosti koje može dovesti u pitanje nesmetano vođenje krivičnog postupka. Dakle, to nije dovoljno sad da novine pišu, evo puštenje taj, taj, evo šta radi sud i tako dalje. I dakle, potrebno da to uznemirenje javnosti dovodi do nesmetanog vođenja krivičnog postupka, da bi neko usled toga mogao na neki način da onemogući sud, da on nesmetano vodi krivični postupak i da rukovodi tim krivičnim postupkom. I to su zaista retke situacije gde se to zaista može desiti, ali ta tačka vam se sada upotrebljava za pritvor uvek kada nema razloga za neke druge osnove. Dakle, kada nemamo osnov za tačku 1, 2 ili 3, tu je tačka 4 koja uvek može da se upodobi i tako dalje. Dakle, traži se da je to delo izvršeno po takvim okolnostima, a da bi puštanje okrivljenog na slobodu dovelo do uznemirenja javnosti koje može da ugrozi nesmetano vođenje krivičnog postupka. A ne uznemirenja javnosti? A ne, dakle, da će novine sada pišu, evo, puštanje taj, taj. Tako da, dakle, kažem, postoji dosta toga što se kreira u medijima, postoji veliki pritisak, ipak su svi oni ljudi, i sudi, i tužioci, i mi, advokati, svi negdje imamo taj subjektivni element u sebi
I mali je broj onih koji će reći šta me briga šta će pisati. Doneću odluku po svojoj savjesti, ne interesuju me natpisi, mediji i tako dalje. Nažalost, tako je, ne bi trebalo da bude, ali kažem, svi su mi ljudi, tako da se to dešava u praksi. Ali ja sad sve vreme dok razgovaramo na ovu temu moram da vas pitam. Otkuda tolika bojazan, otkuda tolika potreba sa strane tužioca i suda da već u toj fazi postupka se koriste tom čuvenom tačkom 4 ili bilo kojim drugim razlogom ako nedvosmisleno nemaju bilo kakav dokaz da do nesmetanog vođenja krivičnog postupka neće doći. Čega je tu najveći strah? Da će eventualno taj osumnjičeni pobeći, biti van domašaja, ruke pravde, pa će taj neko eventualno snositi odgovornost za to. Otkuda tolika bojazan? Pa da vam kažem, to je jednostavno, kažem, ta formulacija zakonska je takva da negde daje prostora sudu i tužilaštvu, da kada nemaju... A zašto ga koriste? Pa koriste ga zato što... Evo, kako dvosmislene, nedorečene odredbe uvek mogu da posluže, uvek u implementaciji je faktor čovek. Apsolutno. Zašto koriste? Pa koriste zato što upravo da bi izbegli, evo, on je ubio čoveka, pustili su ga na slobodu. Ali nema drugih... Pazite, znači čovek ima... Ja sad imam takav slučaj, ali nećemo sad o imenima. Dakle, u pitanju je bila neka tuča sa smrtnim ishodom, nebitno. Dakle, okrivljen je prijavljen, živi na svojoj adresi prebivališta, dakle, nema opasnosti od bekstva, uhapšen je odmah dan nakon izvršenja krivičnog dela. Nikada nije osuđivan, ne može, nema onih razloga da se smatra će ponoviti delo ili da će dovršiti jer je već dovršeno. Dakle, oštećeni je pokojni. Saslušani su svi oštećeni, saslušani su svi svedoci, nema osnova za tačku 2. Ali stoji tačka 4 i pazite, ona i po slovu zakona i po sudskoj praksi može traje određeno vreme. Ne može uznemirenost javnosti da bude ista 10 dana da, nakon, ili 3 meseca. Ili 3 meseca, a evo njemu pritvor traje već skoro 2 godine. Po toj tačci. Razumete? Dakle, upotrebljava se uvek kada nema drugog razloga i drugog osnova i drugog načina da okrivljenog zadrži u pritvoru. Pominjemo okrivljenog već u više navrata. Biste mogli da nam napravite, da kažem, tu razliku između osumnjičenog, okrivljenog, optuženog, osuđenog, kad u tom procesu, uopšte u krivičnom postupku, jedno lice prelazi iz jednog statusa? To je samo terminološki bitno. Čak su tu bili neke izmjene u zakonik o krivičnom postupku, pa se nadam da neću ja napraviti lapsus u tom smislu. U svakom slučaju, dakle, neki opšti pojam koji obuhvata sve to što ste vi nabrojali, jeste okrivljeni. Dakle, i osumnjičeni, i optuženi, i okrivljeni, i osuđeni. Ali otprilike to negde ide tom gradacijom. Dakle, osumnjičeni je nakon podizanja krivične prijave, kada se donese naredba o sprovođenju istrage, kada nadležni javni tužilac donese, onda je to već okrivljen u tom nekom užem smislu. Nakon podizanja optužnice je optuženi, dakle kada optužnica stane na pravnu snagu i kada se zakaže glavni pretres, u pitanju opet taj okrivljeni se naziva i ako se izrekne krivična sankcija, onda je to osuđeno lice. Osuđeno lice, tako je. Dobro. E sad da se vratimo na našu temu i na razlog zašto se družimo večeras. Počeli smo od gradacijski, pa sam shvatila da je prvi poziv. Tako je. Poziv je kao neka onako naj, da kažem, blaža mera. U narodu prosto, poznata plava koverta, koja ne mora da bude plava. Dođi, tad i tad. E sad, konkretno u krivičnim postupcima, bez obzira na ovu statistiku koju ste vi pominjali, da smo malo fleksibilni sa korišćenjem ovih drugih težih metoda, poziv je sigurno najčešći kao takav. Jeste, apsolutno, poziv jeste najčešći i dakle primenjuje se uvek kada nije u pitanju pritvorski predmet. Dakle, u pozivu organ koji vodi postupak, ako je u pitanju istraga, to je javni tužilac, ako je u pitanju krivični postupak nakon podizanja optužnice, onda to dakle sud šalje poziv okrivljenog. Postoje formalni podaci koje svaki poziv mora da ima. To su dakle broj predmeta, okrivljeni da se poziva u svojstvu okrivljenog, vreme kada treba da se pojavi, mesto na kome treba da se pojavi, upozorenje okrivljenom da ima pravo na branioca, da ako ne dođe može biti prinudno doveden i da mu može biti određena neka strožija mera za obezbeđenje prisustva, potpis, pečat suda, odnosno organa koji ga poziva. I to je ono što bi trebalo uvek da se ispoštuje, dakle, kod tih pozivanja, odnosno pokušaja da se obezbedi prisustvo okrivljenog najblažom mogućom merom. Tako je. Ukoliko okrivljeni primi poziv, a ne odazove se, a svoj izostanak ne opravda, ili ako ne može da mu se uruči poziv, očigledno je da izbegava, ili ako mu je određen pritvor, da on to ne zna, ili da zna sve jedno, onda je sledeća mera dovođenje.
dovođenje... E sad, to ćemo isto praviti paralelu. Dovođenje i pritvor nisu iste stvari. Kad nekog dovode, obično kažu evo, hapse ga, nije to baš isto. Ali imamo prvog gledalca na vezi, pa da nas ne čeka dugo. Dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Zovem iz Beograda. Izvolite. Pa, ovako, jedno pitanje. Kad kaže, kad se kaže za ovaj... u vezi postupka i tako dalje, sudija da šalju pozive i tako dalje. Pitanje za gospodina, da li sudija ima pravo da dopisuje sa hemijskom obavezan dolazak, da podvlači, da stavlja znake uzvika i tako dalje? Ili je to van, ili je po pravu, nažalost ja sam pravnik, pa znam neke stvari, znači odlično znam i krivičan zakon i tako dalje. Imam i organizaciju gde mi se ljudi žale na takve stvari. Znači, ovaj, i jednostavno, da li je to po pravu ili ne? Znači, svako ima pravo da opravda svoj izostanak. Hvala vam puno na ovom pozivu. Interesantno ste se uključili u emisiju baš u zanimljivom trenutku, zato što je ovog momenta naš advokat pričao o tome šta poziv sve sadrži i evo gospodin se nadovezao pa pitao, a jel sme da sadrži znak interpunkcije po pitanju uzvičnika, potpisivanja, dopisivanja. Je li dozvoljena ta doza neformalnosti kada su u pitanju pozivi? Prvo, pozive ne pišu sudije. To rade referenti ili zapisničar, zavisno od toga kako je organizovano poslovanje suda i kome on kaže da pošalje. Ja sam malo pre rekao da u pozivu po zakonu treba da stoji upozorenje okrivljenom da ukoliko se ne odazove na taj poziv suda, da može da bude određena neka stroža mera koja je predviđena zakonom. Tako da ovo obavezno odazivanje sa znakom uzvika i tako dalje jeste u tom nekom suštinskom smislu to. Jeste do duše neformalno zato što je pa u principu, ne znam sada u kom periodu se radi, selili su se sudovi, imate sad pozive gde premešteno je sedište suda, gde je olovkom precrtano da to više nije adresa Savska nego adresa Katanićeva. Onda bi u tom smislu moglo da se tumači da i taj poziv nije precizan i tačan, ali mislim da to nije od nekog suštinskog značaja. Bitno je da okrivljeni bude pozvan i da se odazove, da mu se ne bi preduzele te neke strožije mere. Tako da kažem, ne bi trebalo baš da bude znaci, uzvika, pitanja i tako dalje, ali ta neka pouka svakako da. Da. Rekli ste, sledeća od mera nam je dovođenje. Tako je. Dovođenje, rekli smo, dakle, u kom slučaju to ide. Dakle, ako okrivljeni primi poziv, ne odazove se, a svoj izostanak nije opravdao, ili ako ne može da mu se uruči poziv, a očigledno je da izbegava da dođe pred sud. I treći slučaj, dakle, ako mu je određen pritvor, onda se šalje policija da ga dovede. Dovođenje... Da, malo je verovatnoće da će sam da dođe. Dakle, dovođenje nije ono, kao što ste malo pre rekli, eto, uhapsili ga i tako dalje. Dakle, to je naredba koju javni tužilac ili sud izdaje policiji da u to i to vreme odu na adresu okrivljenog i da ga dovedu u sud ili u tužilaštvo. Time se njihova radnja završava. Dakle, oni dolaze, zvone na vrata, imaju pravo da uđu, da dođu, povedu okrivljenog, dovedu ga do suda i to je to. Dakle, on nakon završetka glavnog pretresa ili nakon što se javi u sudu, nakon što je obavešten kada treba sledeći put da dođe, ide kući normalno, tako da to nije ono hapšenje u pravom smislu te reči. Da. Sledeća nam je koja mera? Sledeća mera, dakle, pričali smo o pozivu, imamo dovođenje, imamo zabranu prilaska, sastajanje i komunikacije sa određenim licima ili posjećivanje određenih prostorija. A je li dozvoljena da li bude kumulacija? Jeste. Dozvoljeno određivati jednu, dve, tri mera paralelno, sve u cilju nesmetanog vođenja krivičnog postupka. Šta s čim sme da se kombinuje? Čak je u zakonu samo iskorišćena opšta formulacija da sud može da upotrebi više mera iz prethodnog člana kako bi obezbedio nesmetano vođenje krivičnog postupka. Da, s tim što neke jedno drugo isključuju. Mislim, kad ste nekom odredili pritvor, stvarno nema smisla da mu u kumulaciji izričete i druge mere, ali kad govorimo o ovim blažim merama... Mogu, dakle, može da dođe do... možete da zahtevate čak
iako ajde da kažem, nema ograničenja u zakonskom smislu, ali može jemstvo uz zabranu napuštanja boravište i oduzimanje putne isprave. To bi bile neke dve mere kojima bi se, da kažemo, sud osigurao da će nesmetano voditi krivični postupak, da okrivljeni se neće dati u bekstvo, postati nezastupljenim državnim organima itd. Ova, dakle, mera, treća mera u kojoj smo pričali, zabrana prilaženja, sastajanja i komuniciranja sa određenim licim ili posjećivanja određenih prostorija, ona je neka mera koja u velikom broju slučajeva može da se koristi, ali nažalost ne koristi se toliko često. Dakle, nju sud može da koristi i onda kada postoji opasnost da bi mogao da se utiče na oštećenog, na svedoke, na prikrivače, saučesnike itd. Kao i u slučaju da postoji opasnost da će okrivljeni dovršiti krivično delo koje je započeo, da će ponoviti krivično delo ili učiniti krivično delo kojim preti. Ta mera je interesantna kod ovog sada popularnog krivičnog dela nasilju u porodici. I ona bi otprilike odgovarala ako nema uslova za pritvor, ako sud ne bi odmah krenuo sa tom najstrožom merom, ali ovo često i krene, onda može se zabraniti da okrivljenom da priđe oštećeno i da sa njom komunicira, da joj se obraća i da posjeti određena mesta na kojima se ona najčešće nalazi. Da. Evo imamo sledećeg gledalca na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovde je Stanimirović, inače akcionar Beogradske konfekcije Beko u stečaju. Dobro. Imam pitanje za gospodina, ceni vašu emisiju, gledam, što Hvala. Kaže, dosta dugo. Hvala. Pa me interesuje kako je moguće da naša tužilaštva na osnovu dokumentacije kojim se proslede kaže da nema mesta gonjenju, znači i tužilac i više tužilaštvo takođe, gde u fotografijama se vidi da je imovina delimično uništena. Normalno da je uništena da bi se smanjila cena imovine. Međutim, ono nema mesta gonjenju, odnosno nema mesta pokretanju postupka. Me iznenadilo kad sam dobio takav papir na moju adresu. Pa me interesuje da li je moguće da smo mi dotle došli da jedna fotografija koja se prikaže, ne jedna, nego niz fotografija, zar nije mogao neko iz tužilaštva ili iz policije dodati da to vidi na licu mesta? I kako je moguće da se nama konstantno u državi uništava imovina da bi se džabe prodavala nekom drugome na štetu akcionara? Ovdje se ne radi o akcionaru meni kao pojedincu, nego akcionar je država sa 40%. I mene čudi da država nečinjenjem ne radi na zaštiti i svoje imovine i imovine tih takozvanih malih akcionara. A zašto su mali? Zato što nemaju mogućnosti, kako nam kažu ovi iz sadašnje i bivše vlasti, nemaju mogućnosti da učestvuju u slučajevima, jer njihovo pitanje je finansijsko, odnosno ekonomsko, a ne pravno. Pa molim vas, kako ću ja doći do svojih prava ako mi ne date pravo da ostvarim svoj finansijski rezultat? Hvala na slušanju. Hvala vama puno na uključenju. Evo, ako se gospodin ne ljuti, ja bih možda malo samo preformulisala. Kada govorimo o ovakvim situacijama da neko namerno uništava imovinu kako bi joj smanjio vrednost, pa u nekom postupku prodaje postigao manju cenu, ima li tu elemenata bića nekog krivičnog dela? I ako ima, koje je to krivično delo? Pa postoji krivično delo o oštećenju poverioca. Sad, pravo da vam kažem, ne znam tačno koji je član krivičnog zakonika. Eventualno bi mogao da se radi o tom delu. S druge strane, ne znam da li je gledalac pričao, mislim da je pomenuo da se radi o malim akcionarima, vjerojatno ne misli na svoju privatnu imovinu, jer ako jeste, onda je to... Ne, rekao je da se radi o Beku. Da, da, da. Mislim na Beko firmu. Tako da... Što se tiče same odluke tužilaštva da odluči da nema mesta krivičnom gonjenju, verovatno, ja sada zaista ne mogu da komentarišem nešto što nisam video, ali sama fotografija za sebe ipak nije verodostojan dokaz ako nema još nekih drugih materijalnih dokaza na koji bi mogao da se zasluga. Da, ali ako vam neko kaže da postoje indicije da je nešto učinjeno, a to nešto dokumentuje fotodokumentacijom, gospodina zanima da li, s obzirom da to tužilaštvo nije ovde poenta da li će da pokrenu neki krivični postupak protiv nekog da štite te male akcionare. Jeste, i to. Ali ako je država sa 40% akcije, i država će tu biti oštećena kao poverilac jer će dobiti mnogo manju vrednost
za nešto što vredi više. Slažem se, ali kažem vam... Koji su mehanizmi da mi, pod znacima navoda, nateramo zamenika javnog tužioca da ipak učini dodatni napor da utvrdi ima elemenata bića nekog krivičnog dela ili nema? Može i to da bude odgovor, naravno, kao što i jeste. U principu, dakle, moguće da tu zaista nije bilo elementa nijednog krivičnog dela i ja nemam razloga da u to sumnjam. Ali svakako ne verujem da je tužilaštvo, jer to tužilaštvo zaista retko kada radi, osim kada vidi da se iz te krivične prijave, odnosno radnji, opisane u krivičnoj prijavi, ne stiču obeležje nijednog krivičnog dela, onda se krivična prijava odbacuje po nekom automatizmu. Ali uglavnom, dakle, suština je u tome da tužilaštvo gotovo uvek pošalje policiji takozvano prikupljanje potrebnih obaveštenja. Dakle, postupići po krivičnoj prijavi, oni daju nalog ili policiji ili već kome oni smatraju da treba, finansijskoj policiji ili sad zavisi, dakle, šta je u pitanju, da se prikupe potrebno obaveštenje, da se izvedu određene radnje na osnovu kojih tužilaštvo kasnije odlučuje da li ima mesta krivičnom gonjenju ili ne. Tako da kažem, zato ste vi nekako sigurniji od mene da je to sve učinjeno. Pa ja govorim o tome šta je... Odluka nije doneta ad hoc, nego nakon nekih sprovedenih... Dakle, ja govorim o tome šta je praksa i kako tužilaštvo postupa, redko kada je zaista u pitanju... A kada mi u to sumnjamo, šta su nam opcije? Da eventualno podnesemo ponovo krivičnu prijavu, pa malo bolje obrazložimo... Imate pravo i prigovora, ne znam da li su oni iskoristili to pravo, dakle, ako se odbaci krivična prijava ili ako nezadovoljna stranka na to obaveštenje o tome da je odbačena krivična prijava, ima pravo da podnese prigovor i da odluče neposredno više tužilaštvo o tome. Tako da, dakle, pravni lek postoji. Da, zato vas ja ispitujem, pošto ja nekako koristim ovu priliku što sam sa vama ovde tete-a-tete, da pitam ono što mislim da bi oni pitali da su ostali na vezi. Evo imamo sledeći gledalac. Dobroveče. Halo. Izvolite. Prvo bih pozdravio se u studiju. Hvala lepo. Imam pitanje za advokata Katančevića. Što zovem iz pritvora, zanima me koliko pritvor najduže može da traje u fazi glavnog pretresa. Jel imate neko podpitanje ili ste razumeli? Razumeo sam, da. Hvala vam puno na uključenju. Izvolite. Pozdravio bih gledalca i poželao bih mu da što pre izađe iz pritvora, ako sam razumeo. Ja sam ja dobro razumela da je on rekao da zove iz pritvora. Da, rekao da zove iz pritvora i želi mu... A moguće telefonirati odande u ovo doba? Ali ne postoji tamo neki dnevni red, kućni red, nešto kad smije? Ne znam da li imaju pravo da koriste telefon. Zato i pitam, je li moguće da zove iz pritvora? U svakom slučaju, ja mu želim da što pre izgubi to svojstvo okrivljenog. Što se tiče pritvora, pritvor može da traje sve do upućivanja okrivljenog izdržavanja kazne. Tako da, dakle, tu nema ograničenja. Što se tiče, ako već dođe do faze glavnog pretresa... Dovod stoji neka od tih... Kad već dođe do faze glavnog pretresa, pošto je gost pitao za fazu glavnog pretresa, to znači da je podignuta optužnica, da se ušlo u glavni pretres, tu sud nije vezan dužinom trajanja pritvora. Dakle, nakon podizanja optužnice, pritvor mora da se kontroliše na svakih 60 dana, ali ne postoji obaveza suda da ga ukine. A to je ranije bilo, koliko se sećam, pritvor je bio ograničen do maksimum 2 godine, ali tako? To je očigledno sada izmenjeno, jer u te 2 godine nije bilo realno da se... Kada je počelo suđenje zemunskom klanu. Aha, mislite da je to bila inicijalna kapisla? Znam. Dobro, da, svašta i ja pitam. To je to. Da, dobro. Tako da, dakle, sud kada izrekne efektivnu kaznu zatvora, uopšte ne mora da... Ali se svo vreme provedeno u pritvoru uračunava. Uračunava, tako je, tako je. Pa da, a šta se dešava... Može da uputi osuđenog... A šta se dešava ako on u pritvoru bio 4 godine, a dobije kaznu zatvora 2 godine? Ima pravo da naplatite 2 godine. Da, po ovim tarifama koje ste rekli, da. I još i manje, zato što je delimično osuđen. A, znači jedino ako dobije oslobađajuću, onda ide na ovu priču koju smo pričali. Ne, ide svakako, ali sud to ceni i neće dati istu nadoknadu štete onom koji je potpuno bio nevin i onom koji je ipak nešto učinio, dobio neku kaznu, a više proveo vremenu pritvoru od onoga što je osuđen. A stičete li utisak da se, sad vas pitam s obzirom na vašu dugogodišnju praksu, upravo u ovakvim postupcima kao što je krivični, stičete li utisak da se možda nekada krivični postupak završi osuđujućim presudom sa određivanjem najmanje kazne kod krivičnih postupaka kad dobijete uslov, to je onako, baš ste dobro prošli, jel tako? Imate li utisak da su nekada krivični postupci završeni osuđujućim uz tako minimalnu kaznu upravo da bi se izbegla ova varijanta da smo na kraju nevini, a bili smo u pritvoru? Ima, svakako da ima slučaj. Imate slučajeve koji su potpuno granični što se tiče dokaza. Dakle, u principu, iako je zakon
tu neumoljiv da sud bi morao da bude potpuno uveren u te činjenice u kojima dokazuje postojanje određenog krivičnog dela. Postoje slučajevi, i to ne mali broj slučajeva, koji su potpuno ograničeni. Dakle, gde vi određeni stepen sumnje postoji, ali ne dovoljan da biste vi bili uvereni da je neko izvršio krivično delo ili ne. E onda imate činjenicu da je on proveo u pritvoru toliko, toliko i toliko i svakako da će sud rezonovanjem negde ipak, iako kažem to ne bi smelo da se dešava, mislim da se dešava, nažalost, ali da to se u toj našoj praksi kaže da mu pokrije pritvor. Tako da mu se izrekne krivična sankcija onoliko koliko je već bio u pritvoru. I taman da anuliramo to. Tako je. Da. Pa nije, ali nije samo problem pritvora, zato što kod okrivljenih koji su na kraju oslobođeni ili je optužba odbijena ili je tužac, dakle, odustao od krivičnog gonjenja, pa je optužba odbijena ili je zastarelo ili šta god, pored prava na naknadu štete, dakle, usled neosnovnog lišenja slobode, ukoliko su bili u pritvoru, oni imaju pravo i na naknadu svojih troškova. Dakle, tu su i troškovi advokata i troškovi eventualno stručnog savjetnika. Zavisi sad, dakle, koje sve troškovi imaju, ima tamo nabrojeno u zakonu šta se ulazi u te troškove okrivljenog, tako da i to je velika stavka po pitanju financija. Da. Imamo sljedeći gledalac. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Ja sam Bekov akcionar, iz Beka sam. Dobro. I mi imamo, akcionari imamo svoje deonice, to što znači. Znači, mi imamo na računu našem Bekovom 23 miliona, tako nam kaže stečajni upravnik. I on nama to neće da podeli, nego da se proda sva imovina, pa se sude sa nekom vojskom, pa ne znam sa čim još. Verujte da smo skoro bili, on ima gore kod opštine Zvezdare kancelariju i bili smo nas jedno desetak da pitamo šta je sa našom tom imovinom. Tu je bilo više milicije dovezo on nego što je bilo nas. Kao da smo najveći kriminalci u ovoj državi. Ja molim ovu državu i vas sve koji imate neku mogućnost da stvarno dođe kraj tom lopovluku. Nama su sve u Beku razvukli. Verujte, sve. Sve. A ovo malo što ima para, tu ima i država. Zašto država ne uzme svoj deo, pa daj nama da kupimo makar cipele? Sirotinju. To je sve sirotinja. Razumem. Znači, i verujte, ako možete nešto da pomognete, da pomognete i da dođe to, sad smo i Vučiću pisali i potpise slali, platili smo za tu narodnu stranku, sve su, ali ovo ne mogu da shvatim, da dođemo kod stečajnog, da nas on potpuno ismejava, kao da mi nemamo tu jednog jedinog dinara. Verujte. Dobro, vaše pitanje je u stvari da li u stečajnom postupku je moguće od sredstava koji su na depozitnom računu vršiti namirenje poverilaca ovako? Mi smo sve poverioce namirili. To je čista para u nekoj banci koji neko drži pod svojim šapom, kako bi mi rekli. Ništa dobro. Drugo mi ne znamo kao mali akcionari. Razumela. Hvala vam puno na uključenju. Nije nam večeras tema stečaj. Stekla sam utisak da ste vi prilično stručni za krivični postupak. Ne znam kako stojite sa stečajem. Pa manje više nije tema, ali svakako da ako imaju svoje potraživanje prema stečajnom dužniku, ne znam sada da li je u pitanju samo mali akcionari ili su u pitanju zaposleni, ne znam da li je baš gospođa u pravu kada kaže da su svi poverioci namireni, pošto i dalje priča o tome da su išli kod stečajnog upravnika i tako dalje. Mislim da je ovde stečajni postupak i dalje u toku. Svi poverioci mogu da se naplate iz stečajne mase ako toga ima dovoljno. Postoje ti stečajni redovi koji se, dakle, poštuju po zakonu stečaju i to je to. Pitanje je, imamo neka sredstva na računu. Stečajni upravnik je rekao da moramo da prodamo svoju imovinu, pa kad se sve proda, onda će ići namirenje. To je neki redovan postupak u stečaju, zar ne? U principu to bi tako trebalo da ide, tako da mislim samo da treba da budu istrajni i da ako već postoje određena sredstva da će moći da naplate svoje potraživanje. Dobro, pre nego što nam se javi sljedeći gledalac, mi možemo da pređemo na sljedeću procesnu pretpostavku. To je, zabrana puštanja boravišta, mislim. Dobro. da nam je sljedeći. Evo imamo, javljaju iz režije, imamo sljedećeg gledalaca. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Htjela bih da pitam advokata. Izvolite. Pošto se sudski spor
Apatinske pivare i akcionara, oštećenih akcionara Apatinske pivare. Vodi već 15 godina, sad je u Strasburu. Kakva prava imaju akcionari koji su pokradeni? Oni su pokradeni, nisu obeštećeni, već pokradeni. I sad, 5 presuda je bilo u Beogradu u korist akcionara. Samo jednu apelacioni sud je preinačio da nemamo pravo. Međutim, ta presuda je sad, nije presuda, predmet je u Strasburu. Samo bih želela da pitam, da li bi svaki državnik danas hteo da njegovo dijete ispašta što nije dobilo svoj novac koji mu je otac uplaćivao, a drugi da se šire i da se bogate? Hvala, najlepše, prijatno. Hvala vama na uključenju. Ovakve situacije se u našoj emisiji relativno često dešavaju, da gledaoci postavljaju pitanja i van one teme koje smo mi odredili kao, da kažem, to veče prioritetno. Eto, ako biste bili u mogućnosti, ja bih ipak voljela da čujemo odgovor, ako to nije previše van onoga što smo odredili. Samo na osnovu onoga što je gospođa rekla je da je predmet sada na Strasburu, znači vjerojatno su iskorišćena sva pravna sredstva u Republici Srbiji, zato i predmet jeste. U Strasburu govorila je da su svi pokradeni, opet mogli su da podnesu krivične prijeve za određena krivična dela, ne znam da li je bilo eventualno neke zloupotrebe položaja odgovornog lica ili nekog drugog krivičnog dela, tako da, dakle, smatram da se radi o kompleksnim stvarima koje građani sami ne mogu, potrebna im je stručna pomoć svakako. Savjetujem da ako već nemaju nekog punomoćnika iz reda advokata koji je za to stručan, da se obrate, da se raspitaju i da svoje prava ostvare na taj način. Mi smo ovdje par puta pominjali jedan pravni institut koji se zove pravo na suđenje u nije adekvatnom roku, razumnom roku. Da, to je pravi izraz. Kada se pomenju postupci od 15 godina, koji god je u pitanju, nekako to zvuči nerazumno. Svakako da nije razuman rok. Svakako da nije. To se procenjuje za svaki slučaj pojedinačno. Dakle, svaki predmet, neki je kompleksan ovako, neki onoliko, ali svakako, dakle, od slučaja do slučaja se procenjuje. Postoje neki pravni standardi u odnosu na težinu predmeta, koliko bi trebao da traje. I za to sada postoje pravni lekovi, to je dakle da se traži zaštita i čak imate pravo na naknadu ukoliko niste imali suđenje u razumnom roku, postoji tužba. A su te naknade kompenzatorne? Ne, apsolutno. Simbolične su. Da, to dođe kao neka moralna satisfakcija, čini mi se, a ne finansijska. Dobije sud koji o tome odlučuje, da nalog sudu koji postupa da mora da reši predmet u nekom roku od, ne znam, 6 mjeseci, godinu dana i tako dalje, ili eventualno se dosudi nadoknada podnosioci te tužbe koja je, kažem, simbolična. To može da bude 500 eura, 1000 eura, 300 eura. Ko što rekoh, to je više moralna satisfakcija. Apsolutno, da. Imamo sljedeći gledalce. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja bih vas prvo pozdravio. Ja sam iz Kragujevca. Hteo sam da pitam, nakon zaostavštine u procesu u vanparničnom postupku, da dobio sam rešenje, ali tu se zaboravilo na neke dve katastarske parcele. Dobro. E sad, za tu, taj proces samo je potrebno osnovni sud i katastar nepokretnosti u Kragujevcu, ali su zaboravili te katastarske parcele i traženi novčani iznos da im platim, a mada ja nisam uopšte krivac, nego su osnovni sud i katastar zaboravili da upišu. A sad mi traže novčani iznos. To znači nije naknadno pronađena imovina? Nego vi ste uredno prijavili te dve katastarske parcele, ali sud svojom greškom ih nije raspravio i samim tim nisu u ostavinskom rešenju. Slabo vas čujemo, prostite. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Ako sam dobro shvatila gospodina, nije njegovom greškom izostavljeno da se rasprave te dve katastarske parcele. Ostavinsko rešenje i greškom ne sadrži. Katastar ih naravno samim tim nije sproveo promjenu na te dve katastarske parcele. I sada gospodin pita da li je osnovano da on plaća taksu za dopunsko ostavinsko rešenje koje će sada sadržati te dve parcele ili eventualno postoji mogućnost da traži ispravku tehničke greške. Apsolutno. I u slučaju da sada, to ne u slučaju, nego kada bude dobio ispravljeno ostavinsko rešenje, da li služba za katastar nepokretnosti, odnosno Republički geodetski zavod imaju pravo da mu traže novu taksu
s obzirom da ništa od navedenog nije bila njegova. Oni će mu svakako tražiti novu taksu, a on posle ima pravo da eventualno tuži državu ako smatra da je tim nesavisnim postupanjem države njemu naneta šteta. Ali ja mislim ipak da gospodin, mislim da je prvo rekao da su izostavljene dve parcele, da ako sam ga dobro razumeo, da on ipak to nije bio predao u tom prvom momentu, tako da se onda zaista ide na dopunsko ostavinsko rešenje. Nije rekao gospodin da oni nisu raspravili. Ali ne znam da li je podno ili ne. Dakle, ako nije podno, sada podnosi, ide se na dopunsko ostavinsko rešenje, plaćaju se ponovne takse za sve. Ako jeste podno, traži ispravku ostavinskog rešenja gde će biti dodate te dve katastarske parcele, na osnovu njih predaje katastru za knjiženje i to je to. Da, i u sudu verovatno neće platiti taksu za ispravku. U sudu ne, za ispravku apsolutno ne. Definitivno radi o ispravci greške. Tako je, to se naplaćuju te takse za vođenje ostavinske rasprave, procenjuje se vrednost za ostavštine, pa ima neke... neka skala. Tako je, tako da verujem da je to već bilo obuhvaćeno, ako je zaista samo reč o tehničkoj omašci, da to nije ušlo u izreku rešenja. Ali u svakom slučaju, ako ipak bude morao da plati takse, može, ako ima živaca, tako je. Ako ima nerva za to, može da traži naknadu od države. Za promenu katastru. Ne verujem da će katastar to uraditi, jer katastar je uradio ono što je dobio. Oni su dobili rešenje tako kako jeste. Da, tu čini mi se da nema greške na strani katastra, nego na strani suda. Tako da je realnije da neće platiti taksu u sudu, a platit će u katastru. Tako je. Dobro. I sad dođu smo do prvo pomenute, a po rangu najgore mere i procesne pretpostavke, a to je pritvor. Dobro, ako želite da preskočimo ove pre toga. Jesmo preskočili. Preskočili smo i to dosta. A zato ste vi gost. Vi delujete kao sud. Zato ste ja kao sud, odmah na najtežu. Pa smo imali uključenje o zabrani napuštanja boravišta. Dobro. Dakle, opet ako postoji bojazan da bi okrivljeni mogao da se da u bekstvo, da će se sakriti, da postane nedostupan državnim organima, u tom slučaju uz tu meru može da mu se oduzme putna isprava ili vozačka dozvola. Tako da, to je mera, sljedeća mera bi bila jemstvo. Tako je, pa evo da kad već nabrajamo, dakle, posle jemstva ide zabrana puštanja stana koja je s razlogom stavljena odmah tik uz pritvor i na kraju pritvor. Tako da je to. Ajmo na jemstvo. Koji su uslovi za određivanje ovakve mere? Kako se određuje iznos? To me uvek interesovalo. Za nekog je ovoliko jemstvo, za nekog onoliko. Koliko to realno pogodi tog u tom trenutku okrivljenog? Zato što prosto različiti smo finansijskih kapaciteta i nekome je 500.000 dinara iznos koji može da pripremi bez ikakvih problema. Nekome je to novac do kog ne može da dođe lako. Kako se određuju ti iznosi i da li mislite da se adekvatno u odnosu na onoga kome su sud namenjeni? To procenjuje sud, uzimaju se u obzir sve okolnosti slučaja, materijalno stanje okrivljenog. Vi sad imate obavezu u zakonu prilikom uzimanja ličnih podataka okrivljenog da organ gonjenja, dakle sud prilikom prvog saslušanja da ga pita, dakle, šta ima od imovine, šta njegovi članovi uže porodice imaju od imovine i tako dalje. S druge strane, uzima se u obzir i okolnosti izvršenja samog krivičnog dela, dakle, da li u pitanju dela u kom je sud, dakle, veliki protivpravni imovinske koristi stečeni i tako dalje. Sve je to od slučaja do slučaja procenjuje sud. Dakle, može po predlogu javnog tužioca, branioca određuje sud, to je neki njihov okvir delovanja. Čak može i bez predloga tužilaštva, tako kaže zakon, da sud odmah odredi da se okrivljenom neće odrediti pritvor ako, to bi bio onaj vid kaucije, ako položi u jemstvo određeni novčan iznos koji odredi sud, s tim što taj okrivljeni mora da da obećanje sudu da se neće kriti, da se neće skrivati, da će se odazvati na poziv suda, da će biti dostupan državnim organima i onda je, dakle, svrha vođenja krivičnog postupka postignuta na taj način. Imate često prilike da vidite i po novinama, opet se vraćamo na medije, gde se komentariše, dakle, da to može da bude eventualno privilegija bogatih u odnosu na nekoga ko nema, ali šta da vam kažem, to je jednostavno zakonska mogućnost. Mislite da argument nije na mestu s obzirom da će u odnosu na tog manje bogatog da se odredi i adekvatan iznos? Tako je. Nema ograničenja, ne postoji minimalni... Donji limit, gornji limit, to. Dakle, sud može da proceni ako smatra da je pritvor prestroga mera, da ipak na neki način mora da se obezbedi prisustvo okrivljenog, da mora da mu se izrekne neko od ovih mera, ne postoji neki limit. Dakle, to može da bude 1000 evra, može da bude 5000 evra, može da bude 10, može da bude i par miliona. Može. Tako, kao što i znate. Da. Vrlo ste inspirativni za naše gledalce večeras. Opet imamo gledalce na vezi, a to je nekako mnogo važno. Zbog vas smo i ovde. Dobroveče.
Halo. Dobro veče. Izvolite. Zovem iz Šapca. Dobro. Pozdrav vama. Hteo sam da pitam vas i od... Imam pravosudnu presudu iz Valjeva. Dobro. Otišao sam u penziju. I nikome nije isplatio to i kome da se obratim, kome ja se žalim. A imate pravosnažnu presudu koju? Da, da, iz Valjeva. Pravosnažnu presudu od 2007. godine. Dobro, koja glasi na šta, iz kog postupka? Da. Pa, kad sam otišao u penziju, ono, opremljena, ono, kako to ide. Aha. Dobro, zato što morate malo da pomognete našem advokatu da bi mogao da vam odgovori, da precizno pitate. Znači, dobili ste rešenje kojim vam je utvrđen određeni iznos otpremnine, je li tako? Tako je. I nisu vam isplatili? Nisu i nema. Fabrika otišla u stečaj i... To je bilo moje sledeće pitanje. Dobro. I vaše pitanje glasi koja su vaša prava. Može li odgovor za to? Može. Hvala vam puno na uključenje. Izvolite. Opet idemo na istu temu. Dakle, ako je u pitanju dužnik, odnosno preduzeće koje otišlo u stečaj, jedini način da se naplati u tom stečajnom postupku. Ako za to bude bilo uslova, ako ne bude... Sad se ovde postavlja pitanje, s obzirom da gospodin nije znao da nam kaže o kakvom rešenju presudi se radi, ogromno je pitanje da li je prijavio svoje potraživanje. Pa sve, mislim, ne možemo na osnovu ovoga da mu damo bilo kakav savjet koji bi mu nešto puno značio, ali... Recimo da već sutra ode kod stečajnog upravnika pa proveri. Rekao je da ima pravosnažnu presudu. E sad ja ne znam kada je vođena... Možda je on morao u sudskom postupku da utvrđuje da ima pravo na tu otpremninu. Da li je njemu osporeno potraživanje pa je bio upućen, tako da dakle to su sada stvari... Ali evo sada počnemo od toga da je bilo osporeno, da je on to ipak utvrdio, bez obzira što se radi o presudi, ako je firma otišla u stečaj, ukoliko je propustio rok za prijavu potraživanja... Neće moći da naplati. I to je prekluzivni rok, nema... Tako je, prekluzivni rok, neće imati pravo... Može samo da mu služi presuda za uspomenu, ali nadamo se da nije tako... Da, ali u krajnjoj liniji evo da posavetujemo gledalce, pošto ja nekako nikako ne dam da nam ovde ovi gledalci da i da nikako ne stoji da ostanu bez odgovora, da recimo ga posavetujemo da ode sutra kod stečajnog upravnika, pošto ne znamo ni kad je pokrenut stečajni postupak, ni kada su ti rokovi prošli, nisu prošli, da bar ode kod stečajnog upravnika i proveri i ukoliko mu nije istekao rok da da... svoju prijavu potraživanja, pa da je... Apsolutno, ako nije istekao rok, ali kažem vam, pominjao je 2007. godinu. Da. Ako je tada postalo pravosnažno, do sada nije ništa uradio, mislim da su... Ali možda je stečaj tek sada... Ali mislim, zaista ureduje, ali kažem, ne znam, ako je u toku stečajnog postupka bio upućen, ne znam, zaista, nije bilo baš pitanje precizno da bi smo mogli da odgovorimo, ali... Moj optimizam je neuništiv, nikad mi ne znamo kad je ostalo stečaj. U svakom slučaju, dali ste mu i dobri da proba da naplati svoje potraživanje. Verujem da je imao i punomoćnika čim je išao na sudski spor, tako da možda bi mogao da zatraži neki savjet od njih. Slažem se. Ono što sad neću učiniti, ja učinila sam malo pre, to je da preskačem pa onda trčim na ovaj pritvor. Nismo pričali o meri koja se zove zabrana napuštanja stana. I to je, evo javljam iz režije da imamo gledalce na vezi. Sve vreme pokušavam ja da vas pitam, ali oni me preduhitre. Dobro veče. Halo. Halo. Dobroveče. Samo malo utišajte televizor, molim vas. Halo. Jel me čujete sad? Da, čujem. Slušamo se preko telefona. Samo utišajte televizor zbog ovoj mikrofonije. Ne čujemo se dobro. Dobro, evo. Izvolite. Mene sad interesira da mi advokat odgovori, pošto sam završio ostavinsku raspravu. Dobro. Posle brata, to već ne bio nastavnik. Međutim, postoje indicije velike da on ima negdje neki para na banci. Ali nismo našli nikakve dokaze, pošto on sam živio stanu. I nismo došli nikakvih podataka. Kad smo bili na sudu, sutkinja rekla da na to ne može ništa. Ja sam zahtijevao da podnese zahtjev bankama nekim da ja mogu to provjeriti, ona to nije mogla, kaže da ne može, sad ja ne znam taj pravni zakon.
Je li ona to mogla da dade bankama nalog da ja to provjerim ili ne nije mogla? Razumeli smo. Hvala puno na uključenju. Ostanite uz našu televiziju. Naš advokat će vam dati odgovor. Opet u pitanju ostavinski postupak, opet da kažem, ja sam se malo udaljio od te materije, ali čisto iz svoje prakse dok sam se i tim stvarima bavio, ja znam da smo u postupku imali identičnu situaciju gdje smo mi predložili sudu da od Narodne banke po matičnom broju zatraži izveštaj o svim tekućim računima, deviznim računima i tako dalje od pokojnika. Sud je to prihvatio. Dobili smo... U ovom slučaju gledalac kaže da je on to također predložio, sudija nije htela. Šta su njegove mogućnosti? Ne znam da li je završena ostavinska rasprava. U svakom slučaju, mislim, smatram da treba podneskom pismeno da zatraži to od suda. Sud to ne bi smeo da odbije, zato što banke neće dati običnom građanu ovako. Eventualno, ako je baš doneto takvo rješenje, dakle ako je završen postupak, on je verovatno za onu imovinu koja je pronađena oglaše za naslednika, onda neka se on obrati dopisu Narodne banci Srbije sa matičnim brojem pokojnika, neka se tim rješenjem legitimiše kao naslednik i neka zatraži da postavi pitanje. Da, jer on sad već ima neki status, sad više nije bilo koje lice, nego je legitimisan i naslednik. Zakonski naslednik ima prava da zna šta sačinjava ostavinsku masu pokojnika. Dobro, znači ako nije okončan ostavinski postupak, neka se obrati sudu u pismenoj formi. Ukoliko jeste, neka sa tim kopijom tog rešenja se on obrati Narodnoj banci Srbije sa istom molbom da Narodna banka Srbije na osnovu matičnog broja preminulog lica utvrdi da li postoji bilo koja vrsta računa u nekoj od poslovnih banaka koje postoje na teritoriji Republike Srbije. Dobro, izvolite sad, zabrana na puštanje stana. Doći ćemo i do tog pritvora. Zabrana puštanja stana, kažem, to je mera koja je po hijerarhiji odmah ispod pritvora, što bi značilo da treba da predstavlja najstrožu meru. Opet se u javnosti ne stiče takav utisak. Vi znate da su i za to pričali da je privilegija bogatih, s tim što su ljudi poistovećuju zabrana puštanja stana sa nanogicom. Ali zabrana puštanja stana može biti uz primjenu mera elektronskog nadzora ili bez. Dakle, to je samo stvar sudske procjene da li će dozvoliti da to bude bez primjene mera elektronskog nadzora ili sa tom takozvanom nanogicom, narukvicom. Da može da vam se veruje da nećete napuštati stan. Postoji mogućnost kontrole, dakle, iz Uprave za izvršenje krivičnih sankcija sprovode kontrolu te mere. Kada je u pitanju elektronski nadzor, dakle, na ruku ili nogu se postavi ta nanogica ili narukvica, ona ima određeni signal, odrede vam krug u kojem možete da se krećete i to bi bilo to. Ona u principu jeste najstrožija zato što je to opet veliko ograničenje slobode kretanja i upravo koliko je ozbiljna pokazuje to što se ona uračunava u vreme u kaznu koja se kasnije eventualno izreče na kraju krivičnog postupka. Tako da, dakle, čak nije ni prijatna, verujte da iz iskustva mnogi često kažu, čak je bio slučaj sudske prakse gdje je okrivljeni pisao sudiji pismo da želi da se vrati u pritvor. Toliko mu je bilo nepredno. Pazite, on je tu uvek, ne može da izbjegne goste, ne može da izbjegne posete, tu su porodični problemi, tu je ograničenost prostora. To mi ništa nije palo na pamet od svega što ste sad da. U svakom slučaju, bude zaista neprijatno i uopšte nije lako izdržati tu meru. Iako, kažem, da i ne treba je tako olako gledati vrlo, kako je olako se, vrlo se olako strane, jer nismo olako. Pazite, čak u sklopu te mere sud može zabraniti okrivljenom korišćenje telefona i interneta. Dakle, vi ste kući, ali potpuno možda je čak tamo imate neke ljude, cirkulišu, imate šetnju 2 sata u pritvor. Ne kažem da je bolje, naravno, nigde uvek, svuda je bolje nego u pritvor, ali je zaista stroga mera i uopšte nije takva kako je javnosti predstavljena da je neko počašćen što je... Da, kao neko luksuzno pravo. Evo imamo i posljednje gledalca za večeras na vezi. Dobroveče. Alo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Alo. Mogu da vas zamolim, samo malo utišajte televizor, molim vas. Alo. Čujemo vas odlično, slušamo se preko slušalice. Izvolite. Ja sam htjela samo da postavim jedno pitanje. Moj advokat je podnio prijavu za moje neisplaćene plate od 2009. i 2010. Proces je završen, firma iz Topole, Livnica, otišla je po stečaj.
u stvari tamo sad neko radi, ne znam kako, ovaj, ali od toga nema ništa. Da. Kome da se obratim i... A kad je otišla u stečaj Livnica? Pa prošle godine. A jeste prijavili potraživanje? Ako imate advokata, on je to sigurno učinio. Da, sve je. To je najbitnije da to niste propustili. Ne, ja sam potraživanja prijavila još 2010. godine. I sve je završeno. Čekajte, kad je otišla u stečaj? Prošle godine? Da. Pa jeste prošle godine, kad je otvoren postupak stečaja, prijavili svoje potraživanje u stečaju? Jeste, moj advokat je prijavio. To je važno, super. Da. Evo sad će naš advokat da vam odgovori. Hvala vam na uključenju. Čini mi se da se sve svodi na strpljenje. Da, u principu, ako je prijavljeno potraživanje u stečajnom postupku, naša gledateljka samo treba da sačeka da se taj stečajni postupak okonča i nadamo se da će tu biti dovoljno sredstava da ona naplati svoje potraživanje. Dakle, ako je sve urađeno... Potraživanje iz radnog odnosa u tim nekim prioritetnim redovima? Jesu, da. Prvi naplatni red, ili tako? Pa ima, mislim da je u pitanju prvi prvo država. Prvi sa poreskom upravom, tako, da. Poresk uprava, pa nakon toga potraživanje radnika, ona koje su, dakle, dospalo utvrđene i tako dalje. Tako da, mislim da, ako je sve ovako kao što je gledateljka rekla, da ona ima velike šanse da se naplati, samo mora da sačeka. Da. Večeras se učimo o strpljenju, i moji gledalci i ja. Tako je. Izvolite sad, vezano za taj pritvor, nekako ćemo sa tim pritvorom i da završimo večerašnju emisiju, a pre toga bismo mogli da pogledamo i naše priloge koje smo spremili na večerašnju temu i onda ulazimo u tu neku, ja to zovem završna reč, već finale, polako izlazna strategija. Gledamo priloge, a onda i posljednjih 10 minuta naše emisije za večeras. Jemstvo je moguće primeniti samo u slučaju kada protiv okrivljenog treba odrediti pritvor ili je pritvor već određen, samo zbog postojanja okolnosti koje ukazuju da će okrivljeni pobeći ili iz razloga propisanih u članu 142 stava 1 tačka 4 ZKP u svojstvu optuženog koji je jednom uredno pozvan, očigledno izbegava da dođe na glavni pretres. Jemstvo je moguće odrediti i kao meru obezbeđenja poštovanja ograničenja iz člana 136 strana 2 i 10 ZKP kod primjene blaže mere, zabrane napuštanja stana ili mesta boravišta. Sudija, dakle, može okrivljenog ostaviti na slobodi, odnosno može ga pustiti na slobodu ako mu je prethodno bio određen pritvor po ovom osnovu, ako on lično ili ko drugi za njega pruži jemstvo da do kraja krivičnog postupka neće pobeći, a sam okrivljeni obeća pred sudom koji odlučio o jemstvu da se neće kriti i da bez odobrenja neće napustiti svoje boravište. Težinu krivičnog dela ne sme ocenjivati samo na osnovu zaprećene kazne, već i u odnosu na sve druge okolnosti koje delo čine lakšim ili težim u konkretnom slučaju. Lične i porodične prilike treba razumeti isto kao okolnosti koje su u tom smislu od značaja za odmeravanje kazne. Na posledku mora se ceniti imovno stanje lica koje daje jemstvo s obzirom da to mora biti dovedeno u vezu sa težinom garancije koju jemstvo predstavlja. Nanogica je alternativni vid sankcije osuđenika kroz koji se kazna izdržava u sopstvenom stanu ili kući. Pravila života s nanogicom. Osuđeni ima pravo da u toku dana napusti stan na najviše 2 sata u periodu između 13 i 17 sati, a u posebno odobrenim slučajevima i duže. Ti slučajevi su radi pružanja medicinske pomoći, radi odlaska na posao, ako krivično delo za koje je osuđen nije u vezi sa radom, zbog odlaska u školu, tokom redovnog školovanja, zbog polaganja ispita. Osuđeni za vreme izdržavanja kazne mora neprestano da nosi odašiljač na nozi, poznatiji kao elektronska narukvica, a prijemnik se instalira na odgovarajućem mestu u stanu. Operativno bezbednosno odeljenje Uprave za izvršenje krivičnih sankcija prati poštovanje zabrane napuštanja stana putem elektronskog nadzora. Ako osuđeni samovoljno napusti prostorije u kojima živi jednom duže od 6 časova ili 2 puta u trajanju do 6 časova, sud prema zakonu u roku od 24 sata donosi rešenje kojim se osuđenom određuje klasičan zatvor i naređuje raspisivanje poternice. Kazna kućnog zatvora se ne može izreći jedino osuđenom za krivično delo protiv braka i porodice koji živi sa oštećenim u istom porodičnom domaćinstvu. Ova kazna je predviđena da traje ne duže od godinu dana, odnosno sve osude preko godinu dana podrazumevaju izvršenje kazne u klasičnom zatvoru. Moj gost i ja smo i dalje tu zbog vas. Imamo još nekih
desetak minuta do kraja emisije, taman da čujemo i ono što nekako pominjemo celo veče, to je taj čuveni pritvor, koji nikako nikome ne želimo, ali eto, kad do njega dođe, koji su uslovi, vidimo da ih malo drugačije, onako ekstenzivno tumačimo, pa se, ali ajde da pričamo u tom formalnom smislu. Formalnom smislu za određivanje, dakle, pritvora kao najstrože mere za nesmetano vođenje krivičnog postupka i obezbeđenje prisustva okrivljenog. Prvi, da kažemo, taj kumulativni uslov jeste da postoji osnovna sumnja da je lice izvršilo krivično delo. Dakle, ne bi trebalo odrediti pritvor ako je iz prikupljenih dokaza, iz krivične prijeve, ako već nema, ako se ne donosi naredba, ako su u pitanju neka druga dela, dakle, za koje se ne donosi naredba od strane javnog tužioca, proističe, dakle, ta osnovna sumnja da je lice izvršilo to krivično delo kojemu se u toj fazi postupka stavlja na teret. Dakle, to je uslov svih uslova. Kasnije idu oni drugi uslovi koji uz taj uslov mora da budu ispunjeni, odnosno da postoji neki od zakonskih razloga da bi se okrivljenom mogao odrediti pritvor i onda je sada tu zakon propisao koji su ti formalni uslovi, odnosno koji su razlozi zbog kojih bi pritvor mogao biti određen. Pa tako, dakle, imamo ukoliko postoji opasnost da bi se okrivljeni mogao dati u bekstvo, postati nedostupan sudu, dakle, da bi mogao da se skriva, da postane nedostupan državnim organima. Tu se, dakle, nadovezamo opet na one blaže mere da ako ne može da se postigne ista svrha, o tome bi sud uvek trebao da vodi računa. Dakle, ako ne može da se ta svrha postigne jemstvom, zabrana puštanja stana, ali evo, odmah i to da pomenem, nije lako ni sudu da obrazloži, niti je i nama, pazite, teško, jednostavno nije lako da vi obrazložite kako vi određujete nekom pritvor po tački 1, dakle opasnost od bekstva, ili da će ponoviti delo po tački 3, ako postoji kao bojazan da će ponoviti delo, kad istovremeno zakon kaže da to isto može da se postigne zabranom napuštanja stana, na primjer, uz primjer elektronskog nadzora. I kako, jednostavno nije lako ni sudu da obrazloži zašto smatra da neko koji je u kontrolisanom, zatvorenom prostoru, dakle u kućnom pritvoru, to je samo promjena ustanove. Više niste u državnom zatvoru, nego ste u kućnom pritvoru. Kako obrazložiti da taj neko u takvim uslovima ipak može da pobegne, da postane nedostupan državnim organima, iako ga vi pratite preko GPS signala, dakle da će da postane nedostupan državnim organima, ili da će ponoviti delo, a opet je vezan za taj prostor. Tako da, dakle, nije lako obrazložiti. Pa kako izgledaju otprilike ta obrazloženja? Ne mislim, naravno, da sad citirate ili parafrazirate. Pa mogu da parafraziram, to je u principu jedna rečenica, da sud mišljenja da u toj fazi postupka ova svrha ne može da se postigne nijednu drugu meru. Eto, to je obrazloženje bez nekog posebnog obrazlaganja zašto to ne bi moglo da bude ova ili ona mera. Dakle, to je jedna rečenica, to je diskreciono pravo suda. Imate pravo žalbe, naravno, po tome odlučuje drugostepeni organ, pa ako oni zaključe da to isto, onda je pritvor neminovan. Dakle, imamo taj osnov po tački 2, dakle, taj neki drugi osnov za pritvor koji u principu praksa pokazuje da može trajati najmanje, to je ukoliko postoji bojazan da bi okrivljeni, to sada postoji, dakle, neke u sklopu te tačke 2, nešto što se tiče odnosa okrivljenog sa drugim licima i nešto što se tiče odnosa okrivljenog prema nekim materijalnim predmetima, odnosno stvarima, dakle, da bi mogao da sakrije, uništi, falsifikuje tragove ili dokaze krivičnog dela. I s druge strane, ako bi mogao boravkom na slobodi, ako postoji opravdana bojazan, da bi boravkom na slobodi mogao da utiče na oštećenog, na svedoke, na saučesnike i tako dalje, sa izvršioce. Tako da, dakle, onda u tom slučaju se određuje pritvor, s tim što je sud vezan, što se tiče te tačke, da onog trenutka kada prestanu razlozi zbog kojih je pritvor određen, saslušani svi svedoci ili prikupljeni svi dokazi, da se pritvor mora odmah ukinuti. To je isto i kod tačke 1, dakle, ono, opasnost od bekstva i tako dalje, može da se odredi po tom osnovu ako ne može da se utvrdi istovetnost okrivljenog. Dakle, čim se utvrdi njegov identitet, ako ste ga zbog toga uhapsili, morate ga pustiti, ako ste zaista utvrdili. Onda imamo tu tačku 3, koja kaže da pritvor može da se odredi ako postoji opravdana bojazan da bi okrivljeni u kratkom vremenskom periodu mogao da ponovi krivično delo, da dovrši započeto krivično delo ili da izvrši krivično delo kojim preti. Dakle, tu je sada ovim noveliranim krivičnim zakonodavstvom ubačeno to u kratkom vremenskom periodu. Pa šta znači kratak vremenski period? Opet je to nešto što daje mogućnost širokog tumačenja, tako da nažalost, u sudskoj praksi negde volja zakonodavca bila
da u kratkom vremenskom periodu se ceni u odnosu na prethodno krivično delo zbog kog je okrivljeni lišen slobode, odnosno zbog kog je u pritvoru. A ne da bi, da će ponoviti izvršiti krivično delo u kratkom vremenskom periodu otkad bude pušten. Tako da vi imate, nažalost, u sudskoj praksi da okrivljeni u tom, po tom osnovu i dan danas budu u pritvoru po više godina. Znači po 2 ili 3 godine, a zakon kaže u kratkom vremenskom periodu. Da, misleći da je početak tog trajanja kratkog vremenskog perioda trenutak izvršenja krivičnog dela. Tako je, a ne trenutak kada će on biti pušten. Ako je u pritvoru 2 godine, to davno više nije kratko vremenski period. Ako bude pušten i izvršen ovo krivično delo, vodit će se novi krivični postupak. Tako da, kažem, to je opet da je diskreciono pravo suda da malo razlači tu dužinu trajanja pritvora i da je ne svede na najmanje moguće vreme. A s druge strane, taj osnov je jako interesantan i ono o čemu smo pričali, taj, da kažemo, kompromis u sudskom postupanju, to je gde imate zaista veliki broj slučajeva gde se okrivljeni nalazi u pritvoru po tom osnovu. A s druge strane, radi se, na primjer, o licu koje je već osuđeno i koje ima nalog za izdržavanje kazne. Na primjer, ima konkretnih i živih primjera da je u pitanju višegodišnja zatvorska kazna, 3 ili 4 godine. I vi produžavate pritvor okrivljenom zbog bojazni da ako ga pustite, da će on... Nećete moći da ga ponovo dovedete na izdržavanje. Ne, nego konkretno po toj tačci 3 da će ponoviti krivično delo. A u suštini, onog trenutka kad mu sud ukine pritvor, on odmah bude poslan izdržavanje kazne. Odmah izdržavanje, jasno. Tako da je on tamo 4 godine i zna se da ide u zatvor, dakle sud ima taj podatak da se radi o osuđenom licu, to je takozvana zvezdica koju oni imaju u pritvoru, što znači upozorenje. Kada se ukine pritvor, on se šalje na izdržavanje kazne. A ne na slobodu. Tako, i vi to prezentujete sudu i kažete, ne postoji bojazan da će ponoviti krivično delo, da će dovršiti... Niti da neće biti dostupan organima kad će ići u zatvor na izdržavanje. Zato što on ide na izdržavanje kazne. Međutim, šta se dešava? Postoji, sve to u zakonu, kažem, lepo formulisano, ali, nažalost, u životu to nije baš tako, zato što Ministarstvo pravde ima poteškoće što se tiče finansiranja i tako dalje, i samo Ministarstvo pravde i Uprave za izvršenje krivičnih sankcija, tako da zaista... Mislite da se radi o tome da im je bolje da im sedi u pritvoru nego da ide u zatvor? Ne, sad ću vam reći šta se dešava. Naprimer, lice za koje se vodi postupak u Beogradu treba da bude postupak za izdržavanje kazne u Niš. Često se dešava da se suđenje odlažu zato što stigne dopis iz KPZ Niško i kažu nemamo gorivo, nemamo sredstva da dovedemo osuđenog. I onda to je razlog zašto im je bolje da ga drže u pritvoru. I onda jednostavno sud se rukovodi time da će time otežati vođenje krivičnog postupka. I odugovlačiti. I odugovlačiti. Jednostavno nagumilavaju se godine da predmet ne bude rešen i onda je bolje da ga na neki način drže u pritvoru da se završi predmet. Kada se presudi, onda već može da se pošalje na izdržavanje te kazne, ali vam kažem, jednostavno nije životno obrazloženje da vama piše da će neko u zatvoru da dovrši krivično delo kojim preti. Tako da, pribegava se tim kompromisima, takozvanim sudskim. Koliko je, verovatno naši gledaoci znaju da ste vi advokat u, rekla bih, nekim predmetima koji su pod lupom javnosti i koje nekako pratimo iz nekih naših građanskih interesovanja, da tako kažem, ne iz ovih stručnih. Koliko vam to pojačava neki osjećaj odgovornosti, jer kada među mnogo vaših kolega neko svoje poverenje, jer ovo jeste jedan ozbiljan odnos poverenja, kada govorimo o bilo čijoj slobodi, uvek je potrebno, svako od nas želi za sebe najbolje i gleda da izabere što boljeg advokata. I kada vam neko pokloni poverenje i kaže evo, vi ćete brinuti o mom životu u narednom periodu jer govorimo o tako važnim stvarima, a onda vas na sve to prate mediji, pa kontrolišu šta radite, pa komentarišu, pa sve što se desi izađe na svim naslovnim stranama. Sad vas pitam i kao čoveka i kao profesionalca, kako reagujete na taj pritisak? Pa pazite, mislim, u principu zaista bi bilo neprofesionalno da se pravi razlik između predmeta koji jesu medijski propraćeni i oni koji ne. To nisu. Svakako da u predmetima koji jesu medijski propraćeni postoji doza pritiska, ne zato da li ćete vi nešto uraditi dobro ili ne, vi ćete svakako za svakog vašeg klijenta da se borite najbolje što možete, ali jednostavno ste svesni toga da je svaka sudska odluka, svaka vaša reč u sudnici, sve ono što pričate, komentarišete, negde i pod lupom javnosti i pod lupom osobe koju branite i pod lupom samog suda.
Jer ipak, ono što sam rekao i na početku, i sudije i tužioci su ljudi, svi imamo neki svoj subjektivni stav o svemu što nam se dešava u životu, tako da je i u tome. Ja kroz to, naravno da mi, poslovno mi naravno prija i jeste neki vid, da kažemo, moralne satisfakcije da budete u takvim predmetima, ali svakako da taj neki dodatni pritisak javnosti postoji. Ali valjda se vremenom čovjek na to navikne ili se ne navikne. Sigurno da. I za kraj bih voljela da, eto, ako možete da se setite da nam ispričate jedan interesantan slučaj iz svoje prakse. Ne mora da bude nešto težak, nego prosto možda bude zanimljivo. Evo, meni je jako bilo interesantno ovo što ste rekli da ste imali stranku, odnosno klijenta koji je molio da iz... Pa pazite, da, imate u sudnici, sudnica vam je... Na nogice pređu u pritvor. Da, da. U sudnici se zaista dešavaju stvari koje su u principu mogu da budu interesantne i prepričavaju se kasnije. Neke stvari jesu za televiziju, neke i nisu, tako da bojim se da bi neko mogao pogrešno da shvati sad ako bi ispričao kao anegdotu nešto što je možda rekao neki pripadnik romske nacionalnosti, a zaista je bilo beskreno simpatično, ili anegdotu sa suđenja gde su okrivljeni i oštećena supružnici, ili zaista je bilo mnogo interesantnih stvari, ali jednostavno nisu za javnost, ne bih da pravim podelu. Verovatno ću možda nekad u nekim kasnim godinama da napišem neku knjigu o svemu tome što se dešavalo tokom godina. Da, to bi bilo dobro. Bavljanja advokature. Evo i vaš kolega Toma Fila je napisao jednu sjajnu knjigu, pročitala sam je, u pitanju je završna reč. Jesam ja, zaista je sjajna. Da, i uspeo je da postigne ovo o čemu vi sada govorite, da nam iznesete nešto najinteresantnije iz svoje prakse, a da eto na bilo koji način ne uvredi svoje klijente, niti ih na neki način izloži. U principu, bez navođenja imena, bio je jedan interesantan slučaj pre nekoliko godina gde je nekoliko ljudi koji se međusobno nisu poznavali bili obuhvaćeni istom optužnicom da su prevarili jednu istu osobu. Dobro. Dakle, jedan isti čovjek je prijavio sve njih da su ga iznuđivali, pretili, da su mu otimali novac i tako dalje i tako dalje. Negde je, tada je to bio istražni sudija, sada sudija za prethodni postupak, video da tu nisu baš čista posla, da imate pet ljudi koji se međusobno ne poznaju, jedan njih se prijavljuje i on je tada odbio predlog tužioca da se njima prilikom tog prvog saslušanja odredi pritvor. Međutim, KV veće, zbog težine dela ili već ne znam čega, odredi njima pritvor. Ljudi su bili u pritvoru od 9 meseci do godinu dana, dok je trajao postupak. Na kraju se ispostavi da je čovek koji je navodno bio oštećen profesionalni prevarant. I on je svima njima pričao istu priču i od njih uzimao novac. I onda kad je trebao da vrati, on ih je prijavljivao za iznude. Mm-hmm. I onda je bilo beskreno simpatično gde vi... Svima osim njima. Gde vi imate pet ili šest okrivljenih koji pričaju identičnu priču. On je njih varao kao po priručniku. Svima je pričao kako će ih uzeti za kuma, kako mu treba za ovo, za ono. U svakom slučaju to se završilo tako što je pored tih pet ljudi, još ne znam koliko ljudi bilo prevareno, pa je ponelo krivične prijave protiv tog oštećenog. I onda smo na kraju tako došli u razotkrivanje. Došli smo do toga da kad je on došao u svojstvo oštećenog da daje iskaz na glavnom pretresu, sudija koja je znala da je za njim raspisana poternica zbog svih tih prevara, dala je nalog da bude uhapšen, maltene čim izašao iz sudnice, a ove ljude je pustila. I na kraju su oni dobili oslobađajuću presudu, ali su proveli 9 meseci tu. Baš to da kažem, ali... Dakle, na glavnom pretresu je došlo do zamene svojstva. U stvari svojstva, da. Tako je, ona je vidjela o čemu se radi. Eto, ipak smo bez obzira na težinu teme kojom smo se bavili večeras, završili u nekom šaljivom duhu. I hvala vam na tome, a hvala vam i na vašem vremenu, vašem znanju, iskustvu koje ste podelili sa mnom i sa mojim gledaocima. Hvala i vama, moji dragi gledalci, što ste večeras bili uz vašu emisiju Pravom u centar. Nadam se da smo bili interesantni, u nekoj meri i edukativni. Ako je tako, znate da vas čekam na našoj televiziji i sljedećeg ponedeljka sa nekim novim gostom i nekom novom temom. O tome o čemu bismo volili, o čemu biste volili da razgovaramo, možete i da nam pišete i na našu Facebook stranicu. A ukoliko ne bude bilo predloga, ja ću se već nekako snaći. Hvala vam puno, prijatno.